Zemlji dio i vodi računa o Srbiji. O Srbiji vodi da idemo napred. Dobroveče, hvala vam na srdačnom prijemu i hvala vam što ste večeras ovde i drago mi je da posle nekoliko godina se nalazimo u ovoj dvorani. Prošli smo dosta težak period svi zajedno i na trgovima i u salama, ali evo možemo sa zadovoljstvom da kažemo došli smo danas da analiziramo ono što je urađeno u ovih proteklih godinu dana, da čujemo pre svega vas, kakve su vaše ideje o putu kojim se kreće Srbija, koje su vaše primedbe, vaše prigovori i u svakom slučaju da imamo jednu za nas, za našu zemlju, neobičnu situaciju da vlast sluša narod i da to postane i običaj. Da s vremena na vreme, ne kad su izbori, ne kad se nešto traži, nego u jednom normalnom radnom postupku predstavnici vlade dođu, razgovaraju sa građanima i pitaju ih kako oni preživljavaju ovo teško vreme, gde imaju probleme i gde možemo mi kao vlada da im u tome pomognemo. Iskreno rečeno, jednom prosečnom građaninu nedostaje slika celine. Gde se to kreće naša zemlja? Šta se to događa sa nama? Nekako je kao jedno razbijeno ogledalo sve. Stalno su neke afere, stalno su neki događaji, stalno su neki incidenti, stalno neke pojedinačne činjenice, kao neko drveće od koje skriva šumu. I ja mislim da to ne odgovara onoj suštinskoj realnosti. Pa imate jednu čudnu situaciju da najveći svetski eksperti tvrde da reforme koje mi sprovodimo, da su one među najuspešnijima od svih bivših istočnoevropskih država, a domaći eksperti kažu da to možda i nisu nikakve reforme i da mi možda i ne živimo u ovoj zemlji i možda ne živimo na ovoj planeti i da u suštini je to sve sporno i sve to treba dokazati. Tako da imate jedan narod koji ima međunarodnu potvrdu da radi neke dobre stvari, ali sam sumnja u sebe. Ajde da razgovaramo konkretno o tome šta nas sprečava da budemo bolji nego što jesmo i nemoj niko da mi kaže da je najbolji moguć. Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još potrudi. Ni mi nismo, ni vi niste. Ajde da vidimo gde su to prepreke u nama koje ako savladamo možemo brže da idemo na tom putu koji je, po mom mišljenju, ispravan. Da li imamo prava da kočimo neke pokušaje reformi? Da li imamo pravo da se delimo, da se cepamo, da se klevećemo, da jedni drugima podmećemo? A ako sada Srbija stane, makar koliko sporo da neko procenjuje da ide, da bi se ponovo pokrenula, proći će 10 godina. Moje upozorenje je, imamo ogromnu istorijsku šansu da uradimo nešto veliko i u ovoj zemlji i u ovom regionu, ali moramo mnogo da se trudimo da izbegnemo rizike i iskušenja. I to nikakva nije garantovana stvar da smo mi osvojili demokratiju, da idemo u ekonomske reforme, da idemo prema Evropi. To nije garantovana stvar. To je šansa koja može da bude prokockana sutra i da padnemo unazad kao Rumunija i da 10 narednih godina se trgamo i da posle tih 10 godina možda i mi imamo neku komičnu vladu koja će ponovo da kaže hoćemo u Evropu posle izgubljenih 10 godina. Ono što mene pomalo pogađa i boli je što ne osjećam u našem društvu svest o tome. Što ne osjećam svest o vanrednosti situacije. Što ne osjećam jedan pozitivan naboj gde ljudi kažu istorijska je šansa, možemo da uspemo, imamo veliki rizik da ne uspemo, moramo da svu energiju uložimo, ne pitam kolika mi je plata, ne pitam da li ću da spavam, ne pitam da li ću 3 puta dnevno da jedem ako imam 30 godina, mogu da radim 14 sati, mogu da spavam 4 sata i mogu 2 godine da poklonim svojoj zemlji. Nema toga u dovoljnoj meri. Ja sam došao danas jutros u, 10 sati ili kad sam pred fabriku kablova Jagodinu i vidio sam jedan lep sat, divan jedan sat na ulazu, koji ne radi. Ja sam hteo da se vratim. Rekao sam, imate problema sa tehnologijom, imate problema sa sirovinom, imate problema sa obratnim kapitalom, ali koji je problem da ovaj sat radi? Je li to problem? I to je ono što sam hteo da vam kažem. Dajte da uradimo ono što možemo da uradimo. Pa da se ne vadimo na opravdanja svetska zavera.
Možda ima i svetska zavera. Ali ajde prvo da vidimo mi šta mi radimo u svom dvorištu, šta mi radimo u svom gradu, šta mi radimo u svojoj zemlji. Pa ako uradimo svoj domaći zadatak, onda da vidimo da li nas mrzi nastavnik ili nas ne mrzi nastavnik. Ja vas pozivam, vas pojedinačno, probudite se veseli i recite evo ga još jedan dan. Imam šansu da uradim nešto. A ne, kad se završi dan, hvala Bogu, još jedan se dan završio. Život je čudo jedno. Dato nama. Znate, sad ću nešto da vam kažem, što nije za televiziju. O čemu ja, mada prenosi naravno, o čemu ja ponekad razmišljam. Jedno ljudsko biće je jedan od 40.000 spermatozoida. Taj jedan je uspeo. 39.900 nisu uspeli. Znači, vi ste šampioni. Svako ko se rodio, on je već pobednik. On je već uspeo u odnosu na 40.000 drugih. I onda kažete, ma šta mi život, sad ću da uzmem drogu, sad ću da, ne znam, se napijam. Pa stani čoveče, tvoja odgovornost je i pred Bogom i pred tobom ogromna, ti si pobedio u najvažnijoj od svih utakmica, živ si, rodio si se i uradi nešto pozitivno sa svojim životom. Samo to u našem narodu da se prelomi. To što nam je ostalo iz onog pusto turskog, da kažemo, ma, lako ćemo, ma, sutra ću, ma, ne može to, ma, oni su protiv nas, ma, svetska zavera, ma, to su sve gluposti. Naravno, svet je surovo tržište i niko ne voli nikoga. Svi vole samo sebe. Ali daj da mi volimo sebe toliko koliko Amerikanci vole sebe, pa onda da vidimo ko je uspešniji. A pošto mi ne volimo baš sebe, oni vole sebe, oni su uvek uspešniji. A jesmo mi krivi što mi ne volimo dovoljno sebe ili nam je neko drugi kriv? Sami smo krivi. Ajde da volimo sebe, da vidimo šta su nam potencijali u Jagodini, da vidimo koji su ljudi dobri da dođu na dobra mesta i da iskoristimo svoje potencijale na najbolji način. I nema prepreke na tom putu. To je poruka koju mi hoćemo da vam prenesemo. Nema spavanja. Ne možete vi da budete svetski prvaci da spavate. Spavate 5-6 sati. Šta više treba da spavate? Spavat ćete kad budete u penziji. Penzioneri mogu da spavaju. Ako niste u penziji, nemojte da spavate. Nema. I to je dobro za liniju. Pogledajte. Nema subota, nedelja, praznici. Ako hoćete da postignete neki veliki cilj, nema praznovanja. Nema ima 170 slava u Srbiji godišnje. Slavit ćemo kada pobedimo. Ne možemo mi da pobedimo, a da u vreme treninga slavimo. Morate da motivišete sebe, da motivišete svoje sugrađane, morate da motivišete one sa kojima ste u timu, da biste postigli veliki cilj. Ja ne znam da li postoji jedna generacija u srpskoj istoriji, možda ona Karađorđeva koja se borila za samostalnost, koja ima tako veliki cilj kao što imamo mi, a to je da Srbiju definitivno dovedemo među razvijene evropske narode. To je tako veliki cilj da se svaka žrtva je mala u odnosu na taj veliki cilj. Mi smo spremni još više da radimo, još više da se trudimo, ali morate i vi da nam pomognete. Morate i vi da se umijete hladnom vodom, ako ne pomaže da se istuširate hladnom vodom, da zavrnete rukave, da počistite svoju kuću i bukvalno i u prenetom značenju, da uvedete red tu gde živite, gde radite, da uspostavite merila kvaliteta, merila rezultata, merila odgovornosti i da sa tom politikom koju mi vodimo globalno prema svetu i tom politikom koju ćete vi voditi lokalno, da postanemo konačno pobednici. Više u samom sistemu i u politici koja je na vlasti nema nikakvih prepreka za pozitivnu selekciju, za to da sposobni ljudi dobiju dobra mesta, za to da se dešavaju ispravne stvari. To što se ne dešavaju je nasleđeno stanje, je tradicija, trag kočenja, to što nam se dešavalo ranije i dešava nam se po inerciji. Nema razloga za to. Ranije je to bila državna politika. Ranije je državna politika bila postavi glupljeg nego što si ti da te ne bi nikada smenio. Sada to više nije državna politika, evo, Đelić je pametniji od mene i ja sam ga imenovao za ministra. Ako ja znam finansije bolje od njega, pa šta će mi on? Onda mi ne treba. Mirko Marjanović je hteo da svi drugi znaju manje od njega. Pošto je on znao jako malo, svi drugi nisu znali ništa. Ali gde je tu perspektiva?
na konkursima se primaju kume, strine, moje vozača moga, moje žene, moje komšinice. Nije važno da li su završili, da li nisu završili, važno je da će sutra on, ako bude nešto, da glasa za mene i da me podrži. To znači arčimo najveći nacionalni potencijal, a to su ljudi i to je znanje. Ljudi, ako ste vi najveći potencijal ove zemlje, a jeste, jer u svakoj zemlji su ljudi najveći potencijal. Znate, ima zemalja koji imaju i dijamante, i zlato, i energiju, pa su siromašne. Zato što ljudi nisu sposobni da to koriste. Ima zemalja koje nemaju ništa, pa su bogate. Zato što su ljudi sposobni da se dobro organizuju. Znači, u principu je sve do ljudi. Ako je to tako, onda ajde da svi ljudi koji u našoj zemlji žive, da razmisle o tome kako mogu oni prvo svoje potencijale koji su blokirani, svoje mogućnosti da identifikuju, da otkriju, da udruže sa drugima i da vide šta im je još potrebno da bi od toga stvorili neki svoj razvojni plan i da bi oni i njihove porodice imale koristi od toga. Mi moramo da shvatimo da je ovo naša država i da ako je tretiramo kao neko strano telo, a samo ono što je privatno da je to naše, nećemo imati ni jedno ni drugo. Mi moramo zajednički da uspostavimo vladavinu institucija u ovoj zemlji, kredibilnost, autoritet tih institucija i da shvatimo da ako neko prođe kroz crveno svetlo, mada to se nas ne tiče, da on gazi zakon zemlje u kojoj mi živimo. Ako neko daje ili prima korupciju, mada se to nas ne tiče, da on krši zakone u našoj zemlji i da on stvara bezakonje u našoj zemlji. I da svako kršenje zakona zapravo slabi svakoga od nas pojedinačno. I da se protiv toga borimo. A ne da kažemo, mene ne interesuje tamo u nekom komšinskom dvorištu se to dešava, to se dešava u našoj državi. Trenutno stvari ne izgledaju tako. Trenutno ima jako mnogo malodušnosti, jako mnogo cinizma, jako mnogo kriticizma, kritizerstva. Najlakše je negde se popeti i onda pljuckati na ostale. Nije dobro, nije dovoljno brzo, vlada ovo, vlada ono, moglo bi ovo, moglo bi ono. Pa naravno sve bi moglo kad bi neko drugi radio. Ajde da zavrnemo svi rukave, pa i ti koji svi sine pljuckaju, pa da onda uradimo ono što možemo da uradimo. Pa ako ne možemo dovoljno, ajde da vidimo da li neko drugi može, pa neka on uradi. To je... Čitam u novinama, premijer kao ima problem, hiper je aktivan. Pa sa stanovišta puža i kornjača je hiperaktivna. Ali šta je naše merilo? Je li naše merilo puž, kornjača? Pa nije, mi moramo da nadoknadimo ono što smo izgubili ne samo 10 godina, nego i više od toga. I mi imamo standarde u našim glavama i svako ima. I taj ko je spor kao puž, i on kaže mi hoćemo Evropu, mi hoćemo da institucije funkcionišu, mi hoćemo ovo, mi hoćemo ono. Hoćemo, ali daj da radimo na tome. Postoje određeni uslovi i određeni standardi koje u saradnji sa međunarodnim organizacijama moramo da poštujemo, kao što moramo da platimo putarinu na autoputu. Ako nećemo, možemo da se vozimo nekim kolskim putem. Jedan od tih uslova je saradnja sa sudom u Hagu. Ne zato što neko voli taj sud, ne zato što je taj sud pravedan ili nije pravedan ili kakav je daje, nego zato što je to jedan od uslova koje sve zemlje koje žele da budu deo tog kluba moraju da ispune. Ako nećemo to da uradimo, treba odmah da kažemo nećemo. Ali ne da se cenkamo. Ne da danas hoćemo, sutra nećemo, jer onda izgledamo kao neozbiljan narod. Ja poštujem jednu izreku jednog starog indijanskog mudraca iz 19. veka koji je rekao, ako moraš da progutaš žabu, nemoj mnogo da je gledaš, progutaj odmah. Ako moraš da progutaš nekoliko žaba, najveću progutaj prvo. To znači, ako moraš da rešiš neki problem, odmah mu priđi. Nemoj da čekaš da on dođe do tebe. Nemoj da čekaš da ga rešavaš pod pritiskom. Ako imaš nekoliko problema, prvo počni da rešavaš onaj najteži. Kaži ljudima istinu. Ja sam 6. oktobra bio za to da se otpuste sve sudije, da se otpuste svi novinari RTS-a, da se otpuste svi iz policije. I da se 7. oktobra raspiše konkurs i da se svi oni koji hoće jave i da u roku od 10 dana onda budu pod određenim kriterijumima primljeni.
A kriterijum je nisi bio aktivan u julu, kriterijum je ne postoje krivične prijave da se počinio krivična dela, nisi zloupotrebljavao položaj i ima zaista puno ljudi u tim službama koji bi zaslužio i položio taj ispit. I onda bismo imali i televiziju, i sudstvo, i policiju, gde bar ne bismo imali one najgore iz bivšeg režima. Nije tajna da ja nisam bio u većini. I nije tajna da sam ja retko kad u ovoj zemlji bio u većini. I nemojte da me krivite. Znači, da sam ja 5. ili 6. oktobra rekao u redu, radit ćemo ono što hoće većina. To je, dame i gospodo, bio legalizam. Većina je htela legalizam. Legalizam zna se šta znači. To znači zakoni i ustav Slobodana Miloševića da se striktno primenjuju i to da ih primenjuju ljudi Slobodana Miloševića. Sve drugo je nelegalizam. Ja sam rekao u redu, ajde negde između ćemo. Malo ćemo da ga pošaljemo u Hag, malo ćemo da poštujemo njegove zakone i da bude 1:1. Ali to većina ljudi nije podržavala. I nemojte da se zavaravamo. Sada da napravimo anketu u Srbiji, ljudi bi rekli, mi hoćemo da se sve to raščisti, ali da mi legnemo uveče, a sutra ujutro da to bude završeno. A nemoj samo nas neko da poziva da mi to radimo, nemoj mi da prljamo ruke, neka to uradi Zoran Đinđić, posle ćemo da ga smenimo i da kažemo nije bio dobar, uradio je posao, odlično. I još nešto da kažem, nemam ja uopšte problem sa tim. Znate, mene je Bog dao kao jednu osobu kojoj ne treba ljubav. Ja imam ljubav svoje žene, svoje dece, svojih prijatelja i meni ne treba da me neko voli. Meni treba da obavim posao za koji sam postavljen i ja ću to da uradim. Tako da nije meni problem da ljudi kažu ne radiš dobro. Ja ću to da uradim, dao Bog, i onda ćete svi vidjeti za godinu ili dve da je to bilo ispravno i da je to bilo neizbežno. Znači, ona je morao da se nađe u Hagu zato što je to bilo neizbežno. Zato što da nije, on bi bio na sudu koji bi ga oslobodio, koji bi mene poslao u zatvor. Isti taj današnji sud. Tako da nije bilo šanse da mi sačuvamo obraz pred svetom i da kažemo ajde sudimo im u našoj zemlji pa ćemo mi smo ponosan narod, Ne, nego da se obrukamo i da na kraju on kao heroj izađe da nema dokaza ili da kažemo u redu, ajde poslaćemo do onoj Karoli del Ponte, isti su i on i ona, neka se tamo snalaze kako znaju, a mi da krenemo dalje u onom poslu koji nam predstoji, a to je ekonomija. To je istina o našem društvu, o našim reformama i zašto nama ponegde tako šepa kao što šepa. Ali nemojte mene da krivite što to ne ide mnogo brže i mnogo oštrije, jer sutra će isti ti koji od mene traže te mere da glasaju protiv mene i da kažu ma jesi ti si kršio zakone, nisi ti baš za ovu zemlju, ova je zemlja Švajcarska, njoj trebaju zakoni, poštovanje, mi smo fini narod i takvi smo mi. Ali nismo loši, mislim da smo za ovih 1.5 godina dosta stvari uradili i što je najvažnije, vratili smo poštovanje sveta. Kažem, danas ja kad odem negde, mene gledaju kao ravnopravnog. I Bush, i ne znam ni ja, Blair i Berlusconi kažu čestitam, vaš narod je sjajne stvari uradio ovih 1.5 godina. I to je, posle nekoliko desetina godina, velika stvar. I srećom, oni ne znaju ono što se kod nas na lokalu događa i po tim javnim preduzećima. To ćemo da pokušamo da rešimo, da se ne pročuje, jer ima mnogo toga što nije baš sjajno, a što niko nas ne sprečava da uradimo, nego sami mi nismo dovoljno odlučni. Srbi vole legalizam, to sam saznao. Ranije nisam znao. Da vam kažem, mi možemo ovde u ovoj atmosferi koja je malo onako, dobra, da malo možda izgubimo kompas. Ali većinu u Srbiji danas i najpopularniji su oni koji još uvek kažu mnogo brzo ide, mnogo radikalno ide, mnogo se zakoni zaobilaze. Nemojte, vi niste ti, ali kad izađemo sutra na glasanje, onda će oni koji kažu sve što je brže od puža, to je prebrzo, oni će da dobiju većinu. Zato što se takav je mentalitet koji treba mi da menjamo. Znači, ili ćemo kao manjina da nešto radimo što većina ne prihvata i ne podržava, ja nisam za to. Zašto bi mi kao manjina sada u ime većine radili nešto što većina ne smatra ispravnim, ili ćemo se složiti s tim da polako to radimo dok većina to ne podrži. Ja sam mogao da dignem ruke i da kažem u redu, obavio sam jedan istorijski posao, meni je savest mirna. Moja misija je bila da smenim Miloševića.
6. oktobra ili kada je već otišao u zatvor, mogao sam da kažem, srpske narode, ja sam svoje uradio, 10 najboljih godina života sam žrtvovao da bi jedno zlo sklonili. Jer i onako su ljudi rekli, to što on hoće, to nam je sumnjivo, kakva ta Evropa, šta će nama Evropa, imamo mi našu Aziju, lepo je nama. To je bilo tako u januaru, februaru, martu 2001. godine. Ja kakav sam, ja sam rekao ne, natjerat ćemo da većina podrži to što je, protiv čega je. Ja sam pristalica politike, ajde da nađemo stvari u kojima svi možemo da dobijemo. Ajde da ne nađemo stvari da se sporimo gde neko može da izgubi. Ima toliko stvari gde možemo da dobijemo u saradnji, ajde da njih uradimo, pa kad sve njih uradimo, ajde onda da se delimo. Ako mi od Evrope ne naučimo da može 24 nacije, ako protestanti i katolici koji su 300 godina ratovali, da žive zajedno i da prave jedinstvenu Evropu, ako od njih to ne naučimo, onda nismo ni zaslužili da postojimo kao zemlja. Ja sam naučio i budite sigurni da ja neću nikada biti neko ko će igrati na razlikama. Mada znam da u ovoj zemlji se najviše glasova dobije ako kažete oni su nam krivi. Bilo na koju stranu. Moj problem je što kad kažem ljudima dajte da nešto uradimo, pitaju me a protiv koga? Amerike, Rusije, Kine, ja kažem ne, ni protiv koga. Mi nemamo protivnike, mi imamo partnere. Onda oni kažu mi to ne razumemo. Mi razumemo da nam kažeš ko je protiv nas, pa da mi vidimo šta da radimo. To je naš problem kao da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ajde da kažemo dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. I vi ste mlad čovek, ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Ja sam tražio sam da mi daju izveštaj iz Zavoda za obračunsko plaćanje, kojih 30 preduzeća su pozitivno poslovala u prošloj godini, a nisu javna, državna, znači nisu nešto sa budžetom. I onda sam pozvao njihove vlasnike ili upravne odbore i zamolio sam ih da se izjasne da li žele da zajedno sa nama učestvuju u jednom projektu, a to je dovršenje hrama do 2004. godine, do godišnjice prvog srpskog ustanka. I svi su oni pristali i tu smo skupili 3 miliona maraka u roku od 15 dana. Što od banaka, što od, ne znam ja, Hemofarma, što od ovih drugih preduzeća. I sada ima prvi put u posljednjih 100 godina od kako se gradi hram, ima više novca na računu nego što može građevinski da se postigne. Tako da trenutno, ja sam juče to provjeravao ili prekjuče, ima oko 2,5 miliona maraka na računu banke kod koje je taj račun i znači ono što je maksimalno građevinski moguće, tom brzinom će hram da bude građen. I mislim da je to jedna vrlo simbolična stvar i zato sam ja i preuzeo da budem neka vrsta pokrovitelja i inicijatora toga, jer meni nekako se čini da smo mi narod koji ima strašnu intuiciju da počne ispravne stvari, ali nema istrajnost da ih završi. I taj hram je nekako bio simbol neke naše nedovršenosti nacionalne. Pre 100 godina je doneta odluka da se on gradi i evo, posle 100 godina mi dolazimo u situaciju da on nije dovršen. Ja sam rekao, ajde da probamo da do 2004. godine ga dovršimo i da kažemo jednu vrlo problematičnu osobinu našeg mentaliteta, a to je da ne dovršavamo započete poslove, smo stavili ad acta, od sad smo narod koji sve svoje projekte završava. I ja vam garantujemo, taj hram će, što god ja bio 2004. godine, na kom položaju bio, taj hram će biti završen 2004. godine i ja ću da istrajem dok se on ne završi. I to je najveći pravoslavni hram u Evropi. Ako mi kažemo da u nešto verujemo i ako to se ne desi, to nije zato što mi nismo verovali, nego zato što su okolnosti bile takve da se to možda nije moglo ostvariti. Ali ako je mudrost u Srbiji da pre nego što krenete u utakmicu, kažete ja ću da izgubim, pa ste onda mudri jer ste pogodili rezultat, onda nemojte ni da učestvujete na utakmici. Ja pred svaku utakmicu kažem mi ćemo da pobedimo. Ne znači da ćemo svaki put da pobedimo. Ali ja kad ne bih verovao da ova zemlja može da uspe, ja bih dao nekom drugom da radi javne poslove u ovoj zemlji. Ne može da se promeni Srbija da svi ostanemo nepromenjeni.
Da bi se promenila Srbija, svako od nas pomalo mora da se promeni. U svom pristupu problemima, u svom mentalitetu, u svojim radnim navikama, jer Srbija to je zbir svih nas. Odnos prema životu, odnos prema poslu, odnos prema odgovornosti, odnos prema porodici, odnos prema sebi i svojoj ambiciji. Mi moramo da nešto u našem mentalitetu promenimo. Prvo, da budemo pozitivni ljudi. Ne da kad god se probudimo kažemo, au, još jedan dan. Ili šta god da dođe nepoznato, mora da je neki neprijatelj nešto smislio. Ili šta god ne razumemo, to je protiv nas. Ako ste fair, pa pomislite kako je bilo pre 1,5 godina dana u ovoj zemlji. Pre 2 godine. Teror, preko televizije, agitacija. Niste mogli da upalite dnevnika da vas ne zastrašuju. Niste mogli da izađete na ulicu da vas ne zastrašuju. Niste mogli da izađete preko granice da vas ne preziru. To se sve promenilo. Znači, nije baš tako da se nije promenilo. To što nije idealno. A kad je bilo idealno? U vreme Titovo, kad smo dobijali kredite zbog istok-zapad, pa smo dobijali kredite koje nismo zaslužili, koje mi sad treba da vraćamo. Tad je bilo idealno. Nije ni tad bilo. Je li bilo idealno u Jugoslaviji kralja Aleksandra? Kad smo sa Hrvatima i Slovencima se tukli u Skupštini, nije politike bilo u ovoj zemlji. Ni tad nije bilo. Pa je li pre toga bilo idealno kad smo bili u Prvom svetskom ratu? Nije. Je li pre tad bilo idealno kad je bila aneksiona kriza sa Austro-Ugarskom? Nije. Je li pre toga bilo idealno kad su se na dvoru tukli Obrenovići i ubijali? Nije. Nemojte sada da idealizujemo pa da kažemo sad je loše, a ima vremena kad je bilo dobro. Mi smo krenuli na putu poboljšanja, a nikad nam nije bilo dobro u istoriji. Ja mogu da vam obećam demagoški bilo šta, ali iz iskustva istorijskog vam kažem, nikada više se 90-ta vratiti neće. Mi smo 10 godina stariji, siromašniji, propaliji i to je cena naše gluposti i naše neodgovornosti. I ja jedino želim da mi to više nikada u istoriji ne ponovimo. Ako mislite da mi možemo posle tih 10 godina da sada nekim skalpelom to sada ispravimo pa vratimo na staro, mislim da možemo samo u još veći haos zemlju da uvedemo. Znači to ni u jednoj istorijskoj situaciji nije bilo moguće ono što je kao nepravda bilo učinjeno vratiti na početak posle 10 godina. I to jeste cena, dame i gospodo. To jeste cena što je ovaj narod zaluđeno 89. godine rekao taj čovek će nas odvesti u budućnost. Taj čovek je najveći među nama. Ne može to besplatno. Ne može jedan narod da izabere pogrešnu politiku i da onda ga posle ništa ne košta. Meni je jako žao što je sirotinja stradala, a što su oni oko tog jednog čoveka, što su oni na kraju pokupili kajmak. Ali, ajde da kažemo, nikada više. Ajde da kažemo, nikada više se to neće desiti i onda smo naučili iz te istorije, povukli smo pouku. Neka nepravda istorijska koja se jednom učini ne može više da se vrati. Vi možete da uzmete akvarijum i da napravite od njega riblju čorbu. Ali ne možete od riblje čorbe da napravite akvarijum. Skuvali ste ribe, gotovo je. To je istorija. Gotovo. Meni je jako žao što smo mi sačekali 5. oktobar, a što nismo 5. oktobra 89. godine srušili Miloševića i što smo imali 4 rata i što smo imali 1.000% hiperinflaciju i bili svetski prvaci u tome i što je otišlo kapitala iz ove zemlje da ga više ne možemo pronaći po svetu, to je meni jako žao. Ako vi mislite da vi možete sa jednom potpuno upropašćenom zemljom za godinu dana da uđete u situaciju da dođete u banku da uzmete kredit pod normalnim uslovima, ja se bojim da ste vi promašili zemlju. Otiđite u Švajcarsku pa ćete dobiti kredit takav kakav hoćete. Ali to je švajcarski narod 500 godina se borio za to i nije bilo moguće da mu se desi ovo što se nama desilo. Znate, meni je jedan Švajcarac rekao, kako se može to kod vas desiti? Ja sam rekao, znate šta, pa imate i vi takvih kao Milošević, koliko god hoćete u zemlji. On rekao, da, ali oni nikad ne mogu da postanu predsjednici Švajcarske. To je problem. Ako neko u Srbiji zna kako bolje da vodi zemlju, ja ću mu biti zahvalan, moja porodica će mu biti zahvalna. Nosit ću njegovu sliku na zid ću da stavim. Rešite probleme u Srbiji ako možete, ali dajte da mi neko kaže kako. Dosta mi je toga da svi znaju da nije dobro i da bi moglo i bolje, ali ja nisam čuo ni od koga kako bolje. Da vam kažem, nismo shvatili da smo u zajedničkom jednom projektu koji može da uspe samo ako 5-6 miliona ljudi krene da vuče u jednom pravcu. Ako nećemo, ajde da kažemo da nećemo. Ali ja mislim da nam je ovo poslednja šansa. Jer ako sada ne budemo hteli, ako se sada Srbija zaustavi,